nekoliko naše rubrike Prirodna medicina, ovog jutra gost Dalibor Purheimer. Pričat ćemo o vastu. Mi da sada nismo pričali o vastu, ali smo pričali o nekim drugim načinima uređivanja i harmonizacije prostora. Ti si i, ajde da kažemo, predsednik asocijacije vastu u Srbiji, jel tako? Dugo godina se baviš ovim poslom. Šta zapravo znači vastu i koliko je harmonizacija prostora u kući na poslu važna za očuvanje našeg zdravlja, psihije pa i raspoloženja? Hvala na pozivu pre svega. Da, u okviru moje vasto asocijacije Srbije imamo kompletan, da kažemo, spektar analize i harmonizacije prostora, a vasto je nešto što je, ajde kažemo, preteča Feng Shui, ja sam o tom isto napisao knjigu. Kao što možemo da primetimo, ti trendovi stari oživljavanja prostora, energizacije prostora, sve više i više se vraćaju u fokus, iako su u jednom trenutku možda iako je ta priča možda malo zanemarena. To je dobra poenta. Vasto kaže da je kuća u kojoj živimo ili stambeni radni prostor telo našeg tela. Znači, ako ne vodimo računa, ne pridajemo važnost, značaj, pažnju, i ako ne znamo kako urediti prostor prema nekim zakonima prirode, onda ćemo u njemu ispaštati. Ne samo to, nego razni životni aspekti, kao što je ljubav, sreća, novac, zdravlje i tako dalje, trpe, jer prostor trpi. Znači, taj prostor je i unutar nas i izvan nas. Mi smo taj prostor. To je to. Znači, Vasto kaže stavi stvari na svoje mesto i dobijaš balans, harmonizaciju. Spominjala si psihu, znači da, ljudi danas imaju problema i sa bolestima i sa psihom, psihosomatske bolesti, ali 90% svih bolesti je psihosomatske prirode. Tako da prostor, ja bih ga čak stavio na prvo mesto uzročnika raznih problema, psihe. Ne, naravno, tu je i genetika i ostalo, ali prostor mislim da se zanemaruju iako ne bi trebalo. A naši ljudi su znali ovo znanje, sad ne znam koliko je to bilo perfektno, identično priči o vastu, ali sigurno neka fragmentarna sećanja su ostala. Ista je priča i sa Feng Shuiom i sa bilom kojom pričom Pod prostora. naslov emisije Zdravom telu jeste vodič ka lepšem zdravijem i kvalitetnijem životu. Dakle, da li ti možeš sada za ovo kratko vreme našim gledalcima da pomogneš da eventualno čuši tvoju priču, promijeni nešto u svom životu na bolje? Vasto kaže ovako, znači mi moramo prvo da promenimo navike, paradigmu, ugao gledanja, svest. Jer prostor, kaže Vasto, je svesno biće, on je entitet. Treba da naučimo da ga tako i posmatramo. Znači da živimo u entitetu, u prostoru. Ako on trpi, ako njemu nije dobro, nama neće biti dobro, sasvim sigurno. Znači u principu, da. Ideja u stvari da se Vastu govori o osam pravaca, govori o pet elemenata i govori o uticajima planeta i tako dalje i tako dalje. Znači to sve kad se postavi, taj fizičko-energetski plan, nivo geometrije, nivo informacije ili karmički nivo, u principu vidimo koliko je priča složena, jer mi smo takođe složeni. Znači ne možemo preko noći to uraditi, jer to je proces, slažem se, ali počev od sebe, od svog prostora, da počistimo ispred svog praga, ali pritom da uzmemo u obzir i neke suptilne forme, neke suptilne uticaje koje mi često ne uzimamo u obzir. Znači pored boja, senki, svetla, i tako dalje, tu je i orijentacija, tu je znači i neki suptilni uticaj, planetarni uticaj, obaška što ima gomile zračenja i slično, ali kažem, taj problem već tretira radiestezija i neke druge nauke. Znači ono što je bitno da se naglasi jeste taj severoistočni sektor, severni sektor i istočni sektor. To je nekako taj lakši deo prostora, za razliku od onog preko puta, znači zapad, jugozapad i zapad koji je težak. I upravo to je prvo što treba da se uradi, da se sever, severistok i istok otvore, da tu stoje vrata, prozori i svetlo, da bude lagana, čista energija, dok ono preko puta da bude upravo suprotno, zatvoreno, izdignuto, blokirano, teško, masivno. Znači, po toj logici tu bi trebalo staviti teške stvari, nameštaj i tako dalje i tako dalje. Pogotovo, kažem, centar stana, centar sobi ili bilo šta da tretiramo mora da ostane prohodan, mora da ostane slobodan, jer po dijagonali severistok, jugozapad ide kičma prostora. Na kičmi su raspoređene čakre, kao i u ljudskom organizmu. Ako postoji blokada tih čakri, znači ako je nešto teško se nalazi preko tih čakri ili nekih marma tačka, osjetljivih tačaka na prostoru, ili noseći zid ili nešto slično, prostor neće moći da se izrazi, neće moći da pruži onu energiju koju bi trebalo da pruži. Znači on ne traži puno, ali ono što traži mi moramo da ispoštujemo da bi mi u njemu bili zdravi dugo.